vezi sa nekom statistikom kada je ponedeljak u pitanju i kada radimo posao koji baš ne volimo, jel? Pa većina ljudi radi posao, misli u stvari da radi posao koji ne voli, tako je, sve mi samo mislimo. Pa postoji statistički podatak kada na cijeloj planeti, znači ovo je na globalnom nivou, kog dana, u koliko sati ljudi najčešće umiru. I to je ponedeljak ujutru u 9 sati, kada se uplaše, kad se pripremaju za posao, stres od radne nedelje i bude vrlo često koban. Znači, moj savjet je bolje nemojte ići na posao nego da vas tako nešto snađe. Dakle, javite se šefu, da vam... Čak i ne mora, ništa se ne bi desilo, čak i da se ne jave šefu. Ako se bilo ko dobro osjeća zato što je donao svoju odluku da ne ide na posao, njegovim osjećanjem od sebi samo može lepe situacije da privuče, nikakvog šefa. Pa dobro si sad ti to rekao, dakle ja da donesem odluku da sutra ne idem. Ali da se dobro osjeća. Ali da se dobro osjeća. Dakle i to je pozitivno. Onda se dešavaju čarolije, onda se dešavaju mnogo lepe stvari. Dakle, već sada možemo nešto da naučimo. Šta baš u ovom trenutku možemo da naučimo? Pa mene to često pitaju, upravo zato što su ljudi nestrpljivi, kaže ajde sad nam reci nešto brzo, kratko, magična reč, jel? Šta možemo da radimo i šta ja sad mogu, kad se jednu tehniku kad objašnjam, ja je objašnjam 2 sata da bi neko shvatio šta treba da radi, ali evo ovako, znači za ovu priliku ja ću da vam kažem, pošto svaka reč ima svoju frekvenciju, svoju vibraciju koju se izgovara, ja sad dok pričam, ja isključivo pomeram glasne žice, ja ništa drugo ne radim. I sad svaka reč na jedan poseban način pomera glasne žice i te frekvencije se nose, prema tome svaka reč ili ima dobre frekvencije ili ima niske, loše frekvencije. Ja kad sam počela da se bavim ovim poslom, ja sam izbacila neke reči iz upotrebe koje sam ranije i tekako koristila, sad nema razloga više da ih koristim, ali jedna reč koja je zloupotrebljena i to isto prilično na globalnom nivou, ima jako nisku frekvenciju i doprinosi da se ljudi momentalno lošije osjećaju nego što su se osjećali u trenutku kad izgovore, a to je reč ćao. Ja izgovorim isključivo kada objašnjavam ljudima, inače, znači ja se ljudima isključivo obraćam sa zdravo, svaku poruku počinjem sa zdravo, svako pismo počinjem sa zdravo, a reč ćao potiče iz venecijanskog jezika i znači ja sam tvoj rob. Samo su se robovi tako poslodavcima obraćali i svaki put kad se ta reč izgovori, spušta se frekvencija i telo se momentalno lošije osjeća, a to su neki ljudi u nekom trenutku smatraju da mogu da koriste da bi nekako vladali masama, ali ja znam da moji prijatelji koji to znaju, tu reč su izbacili i sve više se čuje i kod nas naša lepa srpska reč zdravo. Znači nikako će? Nikako, da. Ja bih sada samo pomenula i tvoju prvu knjigu, Pravu si, ali baš me briga. Ona je postigla neverovatan uspeh. Jeste, ja sam isto bila iznenađena, pogotovo kad su me odmah posle promocije zvali i iz knjižare, ja sam pitala kakve veze knjižare imaju sa mnom, ali su rekli pa ljudi traže vašu knjigu. Za manje od 10 meseci se prodalo preko 3000 primeraka, sad se prodaje 5. izdanje, znači ja sam sama zatečena time, ali ono što sam shvatila, znači knjiga nosi zaista informaciju koja je jako bitna za čovečanstvo uopšte i napisana je lakim tekstom da mogu i oni koji ne vole da čitaju da pročitaju i da shvate u čemu je stvar. Dakle, ovu knjigu, odnosno ja bih rekla ovaj priručnik. Da, jeste. Da biste bili srećni, da biste nekako uživali u svakom momentu, mnogo toga korisnog možete doznati, a ja mislim da smo, onako se lepo ti ja ispričam, nadam se da smo bile ovde i zanimljive i da ste uživali zajedno sa nama, a ja bih sada tebe zamolila da najaviš i sledeću gošću. Tako je, da malo lepo uživamo i u lepoj... Malo da se opustimo, uz tu sreću ide i muzika, je li to tako? Znam da su navikli da ja mnogo pričam, ali upravo da ne bi bila dosadna danas, ja ću sad da najavim moju prijateljicu Darinku Paunović, ona će da vam odsvira La Spagnolu.
Sjajno je bilo. Sjajno je bilo, hvala puno. Kada sam ja u životu pomislila da sam pala, ja sam u stvari poletela. Kada sam ponovo pomislila da sam opet pala, ja sam još više poletela. U jednom trenutku meni je dosadilo da padam i zato sada samo letim i letim. Dragi moji gosti, a sad je došao onaj trenutak koji sam ja lično jedva čekala, a to je da mojim najdražim, mom timu, koji je zajedno sa mnom radio knjigu, poklonim knjigu. Vi svi znate da ja imam 5 dece, međutim, večeras prvi put javno izjavljujem da ovog trenutka imam 8 dece, zato što su tu Božidar, jednim dečkom, Milica, Stefanova devojka i Tamara, Markova devojka. Svo ostalo kod mame odmah. Sjajno si deca, zaista. Ja sam veoma ponosna što ja mogu uopšte reč tim da koristim kad je u pitanju stvaranje knjiga, zato što su isti ljudi radili prošle godine na prvoj knjizi kao i ove godine. I ja moram ovako i prvo da se zahvalim svojoj izdavačkoj kući Čigoja štampa, zaista imamo jednu divnu saradnju. Kad sam ja završila pisanje teksta, ja sam onda pozvala moju prijateljicu Branku koja je radila lekturu. Ali ja moram da kažem da ja toliko volim da boravim kod Branke i kod njenog supruga Davora, zato što se u njihovom domu osjeća mir, ljubav i spokoj i ja sam vama zaista zahvaljujem na vašem gostoprimstvu. Kada je Branka završila lekturu, onda je taj tekst valjalo čitati i gledati da li tu postoje neke slovne greške i ono što mogu da vam kažem da na celom svetu ne postoji ni jedna druga osoba koja to može bolje da radi od moje sestre Milice. Milica je moja sestra od ujaka, ona je 11 godina mlađa od mene, međutim ona toliko zrači tu njenu mladost da se ja uvijek osjećam 11 godina mlađom kad sam sa njom švester obožavate. Aleksandra Kečić je prošle godine pisala predgovor za prvu knjigu, ove godine je učestvovala ilustracijama u knjizi, a i slide show koji ste gledali, takođe Aleksandra radila, pravi majstor, Aki i tebe obožavam. U životu često sretnemo ljude koji se pojave iznenada i kao da vam pruže kanticu sa gorivom kad mislite da više nemate snage da idete dalje. Tako sam prošle godine upoznala svog druga Marka Burazora. Marko je mlad čovek koji je napisao već 2 knjige. I sedeli smo prošle godine u julu, pili kafu, razgovarali o našim knjigama i on je mene pitao i kad počinješ da pišeš drugu knjigu, a ja sam rekla, ma čekaj, polako, još mi puna glava dok što se dešava sa prvom knjigom. On je rekao, šta polako, odmah kući, idi i piši drugu knjigu. Ja sam to uradila, to je večer došla kući, napisala prvo poglavlje. Marko, tebi hvala za kanticu sa gorivom i zaslužuje da napiše predgovor za knjigu. Kada sam imala i tekst, i slike, i predgovor, onda sve to trebalo uobličiti u pravu knjigu. To se zove prelamanje teksta, to je opet moja Zoka uradila. Zoka inače
pravi virtuos za kompjuterom, šta god da radi, meni ništa nije jasno, a ona samo viče Magogo, prosto ko pasulj. Zoko meni dalje nije jasno, ali su radilo fenomenalno i tebi i Časlavu hvala za vašu podršku. Nekada su reči suvišne u životu. Moja drugarica ima srce veliko kao cijela planeta, a bila mi je podrška unazad mesecima, zato će ona dobiti knjigu na poklon, a to je Svetlana. I za sam kraj, moram još nešto da vam kažem, ne bi bilo fair da zaslugu koja nije moja pripišem sebi. Naime, tekst za celu knjigu sam pisala ja, a ideja za naslov knjige pripada Zoranu. Zoran je tebi puno hvala. A sad izvolite, dođete gore da dobijete i vi vaše knjige. Pre svega, divne reči mogu da uputim mojoj drugarici Gordani, hvala joj za poverenje Gogi, Svetlani, jer je verovala da mogu da uradim ono što sam uradila. Imala sam privilegiju da prva pročitam obe njene knjige, što smatram da je za mene veoma značajno, jer sam za razliku od vas odmah počela da učim. Pored 8 divne dece, ona ima i određena znanja, određene tehnike i jednu blistavu lepotu koju vidim šta znači tek kad nju pogledam, ali ono što je u njoj najznačajnije, to je njena velika, plemenita i lepa duša.